Pa kad se sretnu dve ekipe koje hoće da igraju fudbal, onda utakmica i liči na nešto. Šteta što u Srbiji neće više njih da se bavi igrom. Mi, ne danas, mi uopšte, znači evo od početka prvenstva, gde god dođemo, mi pokušavamo da igramo, dobijamo pohvale, ali ne dobijamo bodove, što je najvažnije. Imamo mladu ekipu, neiskusnu, ne znamo još uvek da materializujemo te stvari koje napravimo. Za razliku od nas, Pirot je takođe imao svoje šanse, znao da materializuje jednu od njih i sasvim zasluženo pobedio. Crna serija, ako se ne vjerujem, poslednjih pet kola samo jedan bod. Pa baš tako, eto to. Da li je kriza rezultata ili pa, od današnje igre ne bi se reklo da ne igrate? Pa više je kriza rezultata, mada kad ne dobijate ili kad gubite u seriji, onda je pitanje da li treba tako igrati ili igrati na rezultat. Glavna stvar zašto mi izlačimo dobar rezultat je zato što naši momci stvarno žele pobedu i stvarno su prepuni samopouzdanja i to im na kraju donosi rezultat da mi, da tako kažem, uvalimo taj jedan gol i da dobijemo utakmicu. Danas je stvarno utakmica bila po mom ukusu, što se tiče pre svega i protivnika kako je došao, sa kojim načinom je došao da se prikaže pirotskoj publici. Vi već znate kako mi želimo da igramo i mi to već negujemo duže vremena, duži period, da želimo da igramo fudbal i da kroz taj fudbal probamo da osvojimo bodove. Ako ih ne osvojimo, Bože moj, nije, za sad smo u toj seriji gde osvojimo bodove i to je to. Mislim da je Borča kontrolisala igru u prvom poluvremenu, mi jesmo napravili dve, tri dobre šanse, ali su oni kontrolisali igru dok nismo napravili neke korekcije u poluvremenu i mislim da je nama pripalo onako drugo poluvreme da smo ga mi više kontrolisali, jeste da su oni na kraju izašli u jednu 100% šansu i opet, kažem, velika želja naših igrača da ne izgubu utakmicu, da ne prime gol je odlučila. Ne bi bilo apsolutno nezasluženo da se završili podelom bodova danas. Vi znate da sam ja i u najavi utakmice izuzetno respektovao i hvalio ekipu Borče da znam kako igraju i da mi se njihov stil izuzetno sviđa. Oni su to danas opravdali apsolutno. Vi ste i u samom pitanju dali odgovor, nije bilo slabog mesta, zato nije bilo razloga da menjam igrače sem Davidovića, gde su gosti počeli intenzivno da probijaju u drugom poluvremenu pred kraj, one zadnje 20 minuta, tako da je jedino to bila iznuđena izmena gde smo zatvarali sa Njecom. I pošto je on dečko inteligentan i dobar igrač, on se snalazi na toj poziciji. Sve ostale funkcionisali po našim zamislima kako treba i zato nije bilo potrebe da se uradi izmena. Čini mi se i od kad ste uparili Žegović i Filipa Tolića, još više smo dobili na toj igri u sredini terena. Dobro, to sad, imali smo mi i korektnih igara i kad smo igrali sa jednim zadnjim veznim, sad imamo dvojicu, to dobro ide i ja mislim da je pametan potez to kad dobro ide, da ne praviti se previše pameta, nego držati to dokle god ide.